carevo novo odelo. Jednom davno živeo je sujetni car koji je mnogo voleo odela. I umjesto da vlada svojim carstvom mudro, on je više voleo da menja odela. Odlazio bi u pozorište, izlazio bi iz svojih kočija, samo da bi ljudi vidjeli njegovo novo odelo. Umjesto da sa svojim ministrima razgovara o carstvu, njega je više zanimalo šta će reći o njegovoj novoj odeći. Pa, dragi moji ministri, šta mislite o mojoj novoj odeći? Da li je bolja od one što sam nosio juče? Vaše veličanstvo izgleda božanstveno, kako samo prekrasan i divan dizajn. Priča o carevoj ljubavi ka garderobi se proširila toliko daleko, da je čak stigla i do ušiju dvojice tkača. Lukavi momci jednoga dana stigoše u carevu zemlju i zatražiše da se sastanu s carem. A kakva posla vi imate s carem? On je mnogo zauzet čovek i ne znam da li će moći da vas primi. Ali gospodine, mi imamo najbolje tkanine i došli smo da skrojimo najbolje odelo. A čuli smo da car mnogo voli odela. Šta vas čini tako posebnim i drugačijim od ostali? Vidite gospodine, mi imamo tkanine koje su toliko lagane da su nevidljive. Zapravo, vidljive su samo onima koji su dobri radnici, a glupaci neće moći da ga vide. Kada je ovo čuo ministar, brže bolje je otrčao kod cara i ispričao mu sve u detalje o savršenom novom odelu. Glupaci ga ne vide, kažeš, a vidljivo je samo onima koji su dobri radnici. Ovo zvuči dobro. Hajde, idi, dovedi i ovamo. Dakle, imaš specijalno delo, zar ne? Da, vaše veličanstvo, to je platno koje niko drugi nema. Vrlo dobro. Biće vam sve na raspolaganju što vam treba. Evo torbe za početak pune zlata. Joj, kako sam samo uzbuđen i srećan. Lali, lali. Car naredi da donesu dva razboja i postave i na sredstvo. Tkači su zatražili zlatne konce i najfiniju svilu i pretvarali se da rade na razboju. Umeđu vremenu, car je postao jako nestrpljiv da vidi svoje odelo i odlučio je da pošalje jednog od svojih najboljih ministara. Pa, ministre, ti si jedan od mojih najstarijih, najprefinjenijih ministara. Želim da odeš i vidiš kako napreduje moje novo odelo. Drugi ministri možda i ne budu mogli da ga vide, ako me razumeš šta želim da kažem. Naravno, vaše veličanstvo, tačno znam šta želite da kažete. Ministar se uputio ka sobi u kojoj su tkači vredno radili. O, gospodine, izvolite, uđite. Pogledajte ovaj prekrasan dizajn. A boje, pogledajte, kao da su žive. Šta kažete? Mi smo vredno radili do kasnu noć. Nikada nisam video tako divnu izradu, tako savršenu tkaninu. Idem da kažem caru, nastavite, nastavite, samo radite. O, nebesa, ja ne mogu da kažem da ništa ne vidim, ili sam budala, ili ne znam da radim svoj posao. Ministar je otišao kod cara i odlučio da ne kaže da nije video tkaninu. Posle toliko godina služenja caru, nije želeo da se zna da nije prikladan da obavlja svoj posao. Pa, ministre, šta mislite o tom platnu? Jao, vaše veličanstvo, ja nemam reči da opišem. Moj je dizajn, takve nikad u životu nisam video. Šta mislite, da li to delo treba da nosim na velikoj svetkovini? Da, vaše veličanstvo, svi će gledati samo u vas. Tkači su se i dalje pretvarali da rade na razboju. Tražili su još zlata, još finije svile. Njihove makaze su sekle u vazduhu, a njihove igle su tkale nevidivo platno bez konaca u njima.
posle nekog vremena, car je postao opet radoznao i odlučio da pošalje jednog od svojih najboljih sudija. Pa sudio, želim da odete i vidite izradu mog novog odela i da se vratite i kažete mi sve u detalje. O, gospodine, dobrodošli. Došli ste da vidite carsko odelo? Pogledajte ovu prekrasnu izradu. Sigurni smo da ni vi, ni car nećete biti razočarani. Trudimo se da odelo bude spremno pre velike svetkovine. Sudija je bio zbunjen, kao i ministar. Nije mogao da vidi ama baš ništa. A priznavanje toga bi značilo da je glupak. Nije imao nameru da prizna da nije video odelo, jer bi ga to učinilo nesposobnim. Odlučio je, kao i sudija i ministar isto, da se pretvara da je video tkaninu. Tkači su opisivali svoje odelo, a sudija je slušao pomno, jer kako bi on znao da bilo šta kaže caru? Kako bi znao da objasni nešto što uopšte nije ni video? Ja moram da priznam da je ovo savršeno odelo. Nikada nisam vidio tako divnu tkaninu. Ovo je čudesno majstorstvo. Pa, sudija, šta mislite o tom odelu? Sudija je opisao sve u detalje kako su tkači rekli. Mislim da sutra idem i sam da vidim to odelo. O, vaše veličanstvo, izvolite, uđite. Baš smo vas čekali da vam pokažemo vaše novo odelo. Izgleda bolje nego što smo i mislili i očekivali. Svi ljudi će pričati samo o ovom odelu, baš kao da ste se rodili u njemu. A ogrtač izgleda veličanstven. Šta mislite, vaše veličanstvo, šta kažete? Car se jako trudio da ga ugleda, ali nije mogao da vidi ništa. Jao, ja sam car ove zemlje, ali ako priznam da ne vidim ništa, ljudi će misliti da sam nesposoban i da ne mogu da ih vodim. O, ne, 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 to ne može da se dogodi. Kako savršeno odelo. Bože, nikad nisam video tako savršenu tkaninu. Ovo je čudesno. Car se pretvarao da je ugledao odelo, iako nije mogao da vidi ništa. Na dan velike svetkovine, tkači su se pretvarali da pomažu caru da obuče odelo. Hajde, gospodine, dođite pored ovog ogledala, stanite ispred. Obucite sada ovu jaknu i pantalone. Pretvarali su se da su pantalone malo šire u struku i namještali kragnu od jakne i napravili još neka podešavanja. I ponovo se divili svom delu. Ovo je tako dobro uklopljeno. Samo da podesimo ogrtač. Šta kažete, vaše veličanstvo? Ja moram da priznam da ste uradili sjajan posao. Ovo mi tako dobro pristaje. Bolje dizajn su savršeni. Car je stajao ispred ogledala. Iako nije mogao da vidi odeću, pretvarao se da joj se divi. Namještao je razne poze ispred ogledala. Dakle, vaše veličanstvo, mislim da je vreme da se pojavite i otvorite veliku svetkovinu. Svi ljudi u zemlji su čuli o prekrasnom kvalitetu odela i čudesno. I nestrpljivo čekali da se car pojavi da ga obuče. Konačno, kada se car pojavio, nastala je potpuna tišina. Odjednom se čuo glas deteta. Car je go! I svi su počeli da viču. Da, car je go! O, on je go! Da, go je, car je go! Ja, ovo je strašno! Užas, go je! Car je bio posramljen. Sada je shvatio da su tkači napravili budalu od njega, kao i od njegovih ministara i sudija. Sve što je mogao da pokuša je da sačuva svoje dostojanstvo. Tkači su naravno nestali i pobegli sa svim zlatom koje im je car dao. I više ih nikada nisu vidjeli i niti čuli.